Imamo jedan divan primjer kako se dete pravilno drži. Eno ga, Dušan se pravilno drži. On je zaspao. I pored naše cele graje ovde... Toliko smo zanimljive, Dušan je zaspao. Dušan uživa spokojen u maminom naručju. Smirile smo ga jer menjamo nešto, ja se nadam. Ljiljo, sa dečom se vežba, je li tako? I do kad se vežba? Vežbamo s bebama, ali da li vežbamo sa ovim mladim ljudima koji su još uvijek zvanično bebema, da se možda vređaju na to? Do kad bi trebalo da se radi ta redovna rutina vežbanja, roditeljskog vežbanja sa bebama? Ja to ne bih nazvala vežbama, ja bih to nazvala intervencijama u motornom razvoju. To jest, trebalo bi edukovati roditelje da ne sputavaju motorni razvoj. Tu mislim prvenstveno na hodalice, na dupke, gde se deca potpuno nepripremljena za hodanje stavljaju u dubak. Ja moram da vam skrenem pažnju da je ključna tačka kontrole našeg tela karlica. Ako vi dete stavite u dubak, ta karlica pasivno stoji i to dete nema informaciju u prostoru gde se karlica nestabilna, onda deca se prerano stavljaju na noge generalno, jer je komšinicino, tetkino, bakino dete prohodalo pre prvog rođendana. Marijina mama mi je rekla da je Marija prohodala sa 15 meseci i ona je imala opasku malo kasno. Nije kasno. Marija je prohodala na vreme. Do 18 meseci je sve u redu. Pritom je Marija izuzetno motorno zrelo, čvrsto dete koje je jako dugo puzalo. Ja sam veliki fan puzanja. Evo, ja ću sada da dopužem do Marije. Tim rečima treba da se pustiti da je ona malo sama nametnu kada nešto žele da urade. Prvo što bih htjela da kažem za to puzanje, koje sam ja izuzetno veliki fan, jer je vrlo dobra i korisna deo motornog razvoja. Ljudi uvijek imaju izgovor. Prljavo je, nismo počistili, doći će ovi cipele levo-desno. Pustite decu da puze. Radite ovo što je Nataša uradila. Prilagodite se deci, lezite vi sa njima. Nije mnogo bitno ovo što ste rekli. Su roditelji u strahu. Moje dete progovorilo sa 7 meseci, prohodalo sa 18. Sa 15 je prvo prohodala, pala, uplašila se i onda sa 18 meseci mi odlazimo kod doktora i ja kažem, ja mislim da možda moje dete ima neki problem u glavi, na što meni kaže, ne, gospođo, vi imate problem u glavi, vaše dete. Tako da... Mami su u panici. Ja bih samo još jednu opasku stavila koja mene strašno frustira, a to je kad vidim da dete uče da prohodava sa rukama na gore. To svi radi. I ja bih jako volela da svi krenemo da tako hodamo da vidite koliko je to slatko. Koliko je to prijatno. Ljiljo, a kao? To sam prijatno. Samo malo nešto dok ima Marija u krilima, molim vas, situacija interventna. Maki, hoćeš da nam pokažeš, hoćeš da kažeš prvo ovim ljudima ti zvanično kako se zoveš? Marija. Marija. A hoćeš da kažeš kako tvoja familija? Lukić. Marija je inače bilingvalna, govori srpski i ruski. Hoćeš da mi kažeš, da kažeš svim ovim ljudima šta si ti moja? Lutka. Lutka. E sad... Neprijatno je zavirivati devojkama pod suknje, ali tako ću ja pitati Mariju za dozvolu. Maki, gde su pampersi? Gde je pampers? Znači, tu je. Moje pitanje je, da li roditelji čije dvogodišnje dete još noši pelene treba da se osjećaju strašno krivim, jer nas je prodavačica u prodavnici pelena svaki put kad bismo otišli rekla, vi još nosite pelene. Ja sam se osjećala kao ja da nosim pelene i bilo me strašno sramota. Je li to u redu? Ili treba dete forsirati da krene na nosu? Ne, ne, ne. Negde sa godinu i po dana otprilike tek sazrevaju zone autonomnog nervnog sistema koje su odgovorne za regulaciju kontrolisanog mokrenja. Znači, ne treba žuriti prejako. Kad već procenite da je dete zrelo, vi mu nudite. Međutim, ako se previše igrate oko svega toga, onda se to negde razvuče. Znači, ako se pokazalo da ono nekadašnje, sa 6 meseci kad počne sediti ga već uči, daje nekakve suviše obsesivne ličnosti, možda se ovde treba zapitati da nismo otišli u neku drugu krajnost. Možda nismo dobro objasnili neke stvari koje su granica. Deca traže da se bude dosledan. Da mu staviš granicu. Pošto je leto, izvini. Samo sam htjela da se vratim na Ljilju zato što nam žena na kraju nije pokazala kako je pravilno. Znači, ne ruke gore, nego...
Ili, jel možemo na strunjače ovde da iskoristimo nekog od ovih mladih ljudi, samo da vidimo na njima kako se hoda, kako da im pomožemo, skinula si, u redu je, kako da im pomognemo pri prohodavanju, na primjer, gde ih držimo. Oni će sami će prohodati. Oni urade ovo što ste vi uradili. Dobro. Roditelji sednu, a bebe će same da se propinju. Bosi ili obuveni? Deca se gaje na podu, ljudi. Tako deca je. Se gaje na podu. Je. Znači, ja sam na pravo mesto. Deca se tako. Ja bih se na podu, na jednom mekom jorganu koji je stavljen dole, pustite ih da se okreću, da se migolje, da pužu, da bauljaju, oni će sve sami. Moja čerka je kao drugo dete bila negde u ćošku na nekom jorganu, odjednom je u 10,5 meseci samo ustala, mi smo se šokirali, uopšte nismo obraćali pažnju. Bez oslonca, bez ičega, podigla se, dobro, to je toliko bilo u tom momentu, ali jednostavno, deca se gaje na podu, ne nosajte ih, ne blokirajte im reakcije, nemojte ih okretati ka sebi, naravno kad su umorni, ali nemojte, gledam majke koje stalno decu nose tako. Shvatite da im blokirate vidno polje, da ne mogu da okreću glavu, da ne mogu da razvijaju inteligenciju dovoljno, jer ne vide sve oko sebe. Znači, ne blokirajte decu, deca se ne uče da hodaju, deca hodaju sama, jer će sama i sama blokirati. Blizanci zajedno koji dođu da taj uzrast, obično se ljudi plaše da će da povrede jedan drugo, recimo dva mala od 9-10 meseci, slobodno ih pustiti da bauljaju kako će. Da. I da se vratimo na kajševe, Maja je pitala za kajševe za prohodavanje. To je super, ono ko povodnik. Da. Super za roditelja. U moralnom smislu. U psihološkom i moralnom smislu meni je to strašno, a što se tiče našeg posla, kad god imate kajševe, dete vuče ka napred, roditelj vuče ka nazad, vi mu praktično rušite njegovu ravnotežu jer on prebacuje težište napred. Znači, kajševi se apsolutno dubak, kajševi, ništa se ne preporučuje. One skakajuće. To one nisu za prohodavanje, ali su one u formi dupka, tako da nisu preporučljive. Tako da deca prohodavaju sama. Pričamo o zdravoj deci. O zdravoj deci. Ivane, ili imam vremena postavljanje još jedno pitanje? Pa valjda imaš. Ja, jako se obraćaju, znaš. Ja moram da pitam uz ime Irinino, svoje i svih žena koji imaju problem sa kičmom. Šta da radimo, koji su najbolji položaj i da ne povredimo dodatno već ove povrede koje imamo. Pusti decu, Mara, zanimljivo. Pusti decu da ja znam kako da, hoću da budem dobra posle. Ja sam imala upalo botnih mišića od dizanja mog Mihajla koji je bio ogromno dete, rodio se 4,5 kg, 10 kila, imao se 6 meseci. Sve iz kolena? Da, i u tom ustajanju meni su otpadni, sam znao odakle mi je upala. To je super. Ali mora iz čučnja, da. Je li tako? Ja bih jako volela kada bi ove... Možete da pokažete na Stefanu, na primjer, on je još fino sitan. Dođi čovječe kod mene. Pokažemo kako se podiže dete. Pravilno. Evo, čekaj Ljilja sada. Dođi, ljubavi, ako budete. Neće. Deca se podižu iz čučnja. Kada majke imaju problem sa kičmom, moraju da zategnu trbušnu muskulaturu, da izravnaju i da stabilizuju lumbalni deo kičme i da ih vraćaju kroz čučenje. Znači, izvini, Stefani, hvala ti puno. Dobro. Hvala. Jedna je Iva, a drugo je... Lena. Iva i Lena, hvala vam, devojke, što ste bile danas jako mirne. Tu aplauzi za Ivu i Lenu. I idemo na reklamu.